Posle nekoliko minuta mešanja, malo mi je Zlatica pomogao, mogu vam priznati. Gdje sam i ja miješao. Jeste, jer ovo je zaista fizički najteži deo. Sipamo krem. Dakle, preko ove prve kore sipate vruć krem. Sipali smo krem i sada treba da popunimo, pritisnite slobodno. On je ovako mekan dok se ne ohladi, a kad se ohladi onda će lepo onako da se stegne i dobit ćete savršenu onako krempitu, odnosno kremšnitu. Možete malo i da ga tresnete onako, čisto da ga samo